Gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović posetio je zasade borovnice Dejana Simića iz Lešnice, jednog od najvećih poljoprivrednih proizvođača ovog voća u našem kraju, i razgovarao sa njim o uslovima za bavljanje poljoprivredom i voćarstvom na teritoriji našeg grada. To je znači druga berba, ovo je druga berba. Ali znači uspeva ovde, uspeva sve. Ispostavilo se da je ovo, pogotovo ovo naše, ovaj potez od Loznice prema Šapcu, pored Drine, prema Mačvi, ispostavilo se da je idealno za borovnicu. Plasman nema probleme, ali tako? Za sad je cena, sve u redu. Cene stabilne ovih godina svih? Jeste. Tu nema nekih velikih oscilacija na tržištu? Ima, kako odmiče berba, cena ima tendenciju jeste da pada. Jeste direktni izvoznik ili preko hladnjačara? Kao grupa ima nas 30-ak na ovom kraju. Povezuje nas jedan agronom koji nam sve ove zasade održava, vodi, nadgleda, i kao grupa izvozimo svi direktno za Holandiju. Šta bi to po vama trebalo još da uradi gradska uprava? Šta bi trebalo da uradi eventualno i centralni nivo vlasti, ministarstvo? Ove godine na što sam ja naišao na situaciju, pošto sam imao u planu da započnem drugačiji malo jedan posao vezano za plastenike. U ovoj godini ne postoje, recimo, posticaj za započinjanje posla. Znači, teško je onaj prvi korak napraviti. Jes, čak ni oni sad koji su bili preko Svetske banke, ono, 50, 40, 10 konkurs je za proširivanje zasada. Ne, nije se odnosio. To mi je malo ovoj godini, eto, ja nisam uspeo da nađem ni jedan konkurs za započinjanje. Sad je došao kod vas u opštinu. Čuo sam za to i probat ću da konkurišem na tom konkursu vašem za mlade poljoprivrednike, pošto imam dvoje dece, oboje imaju gazdinstva registrovana. Probat ćemo. Vaš zasad i vaše gazdinstvo je upravo jedna dobra potvrda da je ovaj posao isplativ i održiv. Naš krajnji cilj je da u nekoj bližoj budućnosti, kad napravimo što veću sirovinsku bazu, evo, recimo, kad je u pitanju i borovnica i uopšte voćarstvo, onda da pokušamo da tražimo investitora ili da tražimo i među domaćim našim, da kažem, privrednicima i među stranim, koji bi već išli na finalizaciju proizvoda. Se umorio? Nisam. Ti si mlad, za tebe to ništa. Kažu da si vredan, da si jedan od nekoliko najboljih berača. Jeste. Mada mi se domaći nije žali na jednog berača, kažem, su fini, dobri ljudi, vredni. Svi su dobri, svi su dobri. Ste vredni? Malo. Ste umorili? Pa malo. Nije strašno. Da ste vredni malo, to ne bih rekao. Vredni ste vi puno, svi ovde. Pa dobro je. Kako vas domaćin hvali da ste vredni, da dobro radite. Jedan od naših najstarijih u smislu starosti, nego od početka je s nama i svake godine je s nama Sneža. Lepo. I koliko traje berba? Koliko dana? Od 12. smo krenuli, a verovatno ćemo sutra završiti. To je skoro mjesec dana. Lepo, ja vam čestitam na poslu koju obavljate, vama, porodici. Hvala. Lepo je vidjeti ovako uspješne primere. Šta da kažem, hvala. Trudimo se stvarno, dajemo sve od sebe.